I pašmi, mi ćemo danas da igramo naš Paint PvP-u. Classic 1vs1. Au, ajde šibaj ga. Blok hit! Dobro, ubili smo ga. Nisam teo da blok hitam, ali... Mislim, imao sam malo srca. Blok hit malo. Samo na blok hitu ko neki noob. Da opet ćemo. Krenuli smo. Ajde, pucaj ga. Nestalo mi strela. Au. Još sam ubara. Ubio nas je, nema veze. Ćemo i mi njega. Mislim, gurno nas u vodu, pa... Kao da imao kilauru, ali to je meni zbog ovih čankova. Ne čankova, nego igram na onaj Quake. Auć, ovaj blok. Kako sam gubio. Hoćeš boost spam? Ovaj je isto neki blok spamer. Vidjet ćemo da pobegnemo. Evo bio nas je, sad ćemo i mi njega. Zašto sam ušao u inventory? Nećemo stalno da blok hitamo. Pobjeli smo ga. Čuje se imamo kliknuo. Ajde sad ćemo da ubijemo i ovog lika. Ovo je neki AFK, ajmo mi njega napasti. Ne AFK, ovaj je valjda zalagao. Jeste. Pa je lik sebe zapalio. Pucaj ga. Ajde. Šetaj ga. What the fuck? Eto. Jo, vidim da li me ubio, da li nije. What the fuck? Malo da ga blokitamo kada je nas pobjedio. I... Ubili smo ga. Ne može ti mene zapališ, ne može. Tako. Ajmo mi još dve i to je to. Udaraj. Au, ovo je bio lag. Valjda sam ja zabojio ili umro. Valjda sam ja zabojio. Hoćeš tako? Ubili smo ga onim. Onda posle ovo je još jedna i to je to. A ovaj mene samo pali. Nubara. Čekaj da crkne. A sad mi je došlo na clean up. Nob.
Ovaj put me nećeš. Hajde. Ovo i to je to. I udaraj, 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 udaraj. Zaboj, zaboj, zaboj. Au. Daj da te izudaram još jedan hit. Dejan ubara laga mu. Moram da ga blokitam. Evo, pobjeli smo ga. Ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem.